Ove nedelje smo u Grbicama, to je selo u okolini Kragujevca, nije malo selo, veliko selo. Selo je poznato po vrednim i dobrim meštanima, ali i po kosijadi koja se ovde svake godine održava. Ove godine biće 31. maja, naravno mi ćemo biti tada gosti isto ovog sela, a danas ovde pričamo malo o samom selu. I tu je sa nama čovek koji je alfa i omega ovog sela, sve u selu, i predsjednik fudbalskog kluba i udruženja Zavičaj, naš prijatelj i drugar Jefta. Dragi prijatelji, hvala vam što ste došli da posete naše selo. Vi ste već ovde nekoliko puta i nama je drago što ste naša dešavanja obeležili, jer nešto što se ne obeleži kao da nije bilo. Hvala vam puno što ste došli na mesec dana ispred kosidbe. Sada je 4. kosidba po redu, to je na neki način moje životno delo, ali ja to ne bih ništa uradio bez divnih saradnika i mojih dragih prijatelja. I mi smo tu srećni, tu se veliko interesovanje. Sačuvali smo fudbalski klub Sloboda iz Grbica i tu sam napisao i himnu za moj klub, ja to volim, i kosidba je isto naše veliko delo. Ja inače sam zdravičar, evo mogu da se pohvalim da sam prošle godine u Novom Selu kod Vrnjačke banje pobedio od 15 takmičara, 3 puta po 5, dobio sam nagradu i to mi je vrlo draga nagrada i ova medalja. A ovo sam dobio od Saveza invalida u znak zahvalnosti za moje nastupanje i recitovanje i druženje. Ponosim se time što smatram da sam dobar čovek i što želim da delim dobro sa narodom. Nisam od tih ljudi koji hoće da nešto, jer pred Bogom si veliki koliko sebe možeš da podariš drugima. Tako da sam ja sa gospodinom Nadom se družimo, obilazimo celu Srbiju i na razne svečanosti. Ma vi se samo ne družite, vi živite. Nado, život sa Jeftom, težak, lak? Lep, srećna sam kako sam se vratila iz Švajcarske i upoznala sam Jeftu, provem kroz celu Srbiju. Svako selo sam videla i upoznala gde je on držao njegovu zdravicu i toliko sam srećna i ponosna u mojoj Šumadiji, u mojoj Srbiji sa Jeftom. Tek živim novi život sad. Jel pomažete vi ovo selo na neki način? Kao snajka? Pomažem, kako ne. Idem sa njim u klubove njegove i obilazim i pomažem. Sad će da bude kosidba i to mnogo mi je drago i srećna sam što imam zašparani parica da mogu da pomognem. Kako pomažete ove godine? Ove godine dajem da kupimo bika, pečemo bika na ražnju, prvi put u Grbicama i toliko sam sretnja i ponosna što imam i uspjela sam da pomognem. I rado je prihvaćeno u Grbicama, svi je vole, svi je poštuju. Pa snajka. Da. Ali sada, Jefto, da čujemo nešto malo više o samom selu, koliko to selo ima kuća, stanovnika? Pa, iskreno rečeno, puno je to, oko 300 kuća je bilo Donje i Gornje Grbice i to je iz 3 mesne zajednice. Međutim, nažalost, neke kuće su se prodale i dolaze ljudi sa strane i tako dalje. Međutim, mi se trudimo da selo oživi. Ipak mi smo blizu Kragujevca, nema oko 12 kilometara i na neki način imaju dobru infrastrukturu i sve to, tako da ima kod nas i ljudi sa strane koji su došli, recimo dole Zubac, on je iz Beograda došao ovde, kupio u mom komšiluku kuću i to ljudi dolaze. Ipak je ovo netaknuta priroda, lepo je sve za život i mi se družimo i te ljude koji dođu
aktiviramo ih da se udruže sa nama i kod crkve da idemo i na fudbalske utakmice i oko dešavanja, tako da na neki način selo se živi i imamo i školu i dečice, mada dečica neka idu u Kragujevac u školu, valjda roditelji kad pođu na posao oni povedu dole, što meni se ne sviđa, jer ta deca treba da idu ovde u školu. Ja sam ovde u Grbici što 3 godine, pa sam posle prešao u Kragujevac, tada nekada, ja sam 56. godište, mator sam čovek, ali... A fakultet ste završili gde? Ja sam završio... U Kneževcu? Ja sam višu školu završio, nisam fakultet, viša škola, ali Nade mi je životna škola i Nade je dobar čovek i mnogo mi je drago. Nada brine o meni, samo majka mu je brinula pa Nada o meni. Uvek je to kod nje sve skockoro, voli pod konac, kod nje ti je kao u vojsci, sve mora pod konac da bude, tako da... Vi malo u Kneževcu, malo ovde? Da, i u Grbicama i u Kragujevcu, sve to. Malo i u Kragujevcu, malo u Kneževcu, malo u Grbicama, ali svud mi je lepo. Čuli smo da u Kneževcu imate izuzetno domaćinstvo i rascvetano domaćinstvo i da ćemo mi doći to da snimimo za par meseci. Dobro, mnogo mi je drago da budete moji gosti i da snimimo dok malo bolje ruže ucvetaju. Našu priču o Grbicama nastavljamo razgovorom sa akademikom Hadži Draganom Bataveljićem, profesorom ustavnog prava. Profesore, dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. Otkuda vi ovde? Pa, ovo je za mene centar sveta. Ja sam odavde, moji su poreklom odavde, Bataveljići. To je mali grbički raj. Tako smo nazvali ovo etno selo i ja uvek volim da ovde dočekam moje prijatelje, da uživamo ovde u ovom crkutu ptica, žuburu potoka, ovoj lepoti i eto, to je za mene nešto najlepše što postoji. Mogao sam za ta sredstva koja sam ovde uložio mnogo šta drugo da kupim, ali ja volim ovde uživam sa svojim prijateljima, rođacima, komšijama i eto, za mene je to nešto najlepše što postoji. Vaši su sigurno poreklom odavde, a da li ste vi ovde rođeni? Ja nisam ovde rođen, ali sam se vratio svojim korenima jer me i otac rekao da ne zaboravim korito u kojem sam se kupao, odakle su naši preci i ja ovo selo volim najviše na svetu i moj prijatelj Jevta, car i ja i naši meštani odavde širimo ljubav, širimo istinu u ovom mestu i čuće se mnogo još o Grbicama putem YouTube-a, putem interneta, putem medija i ja se i vama zahvaljujem što ste došli ovde da ovu lepotu zabeležite. Hajde malo da prošetamo, da vidimo, vi ovde imate što šta da pokažete. Unutrašnjost objekta, to ćemo nešto kasnije. Sada videli smo tu jednu lepu pozornicu, zatim prostor za publiku. Šta vi tu ovde planirate sve? Pa evo vidite, ja planiram tu da bude mesto gde ćemo da održavamo manifestacije kulturnog sadržaja. Pre svega ovde će da se održavaju pesničke večeri, druženja, takmičenja pevača, folkloraca, takmičenje instrumentalista. Evo ovde je naša ovde je Letnikovac, je li tako, i letnja pozornica gde će da budu muzičari. Ovde je tribina za 80 ljudi. Ispred ovde će moći da stane još jedno 100-ak učesnika. Ovde će da bude prostor za folklorne ansamble. Unutra, kada budete došli da vidite, to je restoran jedan za 30-35 ljudi. Sve je to u kamenu, to je jedna kuća koja je napravljena 1922. godine. Ja kada sam ovde došao, to je bilo sve u nekom korovu, nije se ni videla ova kuća. Došao sam tu sa mojim prijateljima i mojim kumovima i kad su videli šta sam kupio, pitali su se zašto sam ja ovde došao i da li sam normalan, što sam to kupio. Međutim, vidite sada kako je ovde uređeno. Pre nekoliko dana sam dobio 3 zvezdice, kategorizacija je izvršena od strane grada Kragujevca. Planiramo ovde da bude i jedan bazen, 50 kvadrata površine, ovde planiramo da budu vodopadi i tako dalje. Znači, jednostavno ovde ima mnogo toga šta planiramo da uradimo sa mojim meštanima. Prvomajski urnak je zakazan za nekoliko dana ovde, gde će biti 200-300 ljudi. 31. maja planiramo ovde u Grbicama da bude kosidba.
to je 4. po redu. I inicijator te manifestacije ste vi i vaš prijatelj Jefta. Moj prijatelj Jefta, on je predsjednik udruženja Zavičaj, ja sam njegov zamenik i mi to radimo zajedno sa našim meštanima, imamo od njih veliku podršku i pomoć i što je vrlo bitno, glavni pokrovitelj svega toga je grad Kragujevac koji učestvuje i medijski i finansijski, oni su prepoznali značaj ove manifestacije, tako da je ovo postao brend ne samo Kragujevca nego i Srbije. Ništa, idemo mi dole, ovdje imamo jedan most koji, kako se zove, Grbička reka, verovatno? To je Grbički potok. Grbički potok. Tako je, nekada se zvao Pusti potok. Zašto Pusti potok? Zato što su Turci pre nekoliko vekova, nažalost, koji su ovde vladali i harali, čuli su da ovde se održava jedna svadba, oni su došli i pobili te svatove, tako da je ovo selo bilo oko 300 godina puno pusto i ovaj potok se zvao Pusti potok, tako da sada ova ulica ne zove se Pusti potok, nego Grbički potok. A zašto sam ja došao ovde? Došao sam da se više taj kraj ne zove pusti, nego da se ovde ljudi nasele, da živimo ovde, tako da ja imam nekoliko komšija ovde i ovo selo se obnavlja i mi pravimo zaista pravu revitalizaciju sela Grbić. Ima li ribe u potoku? Ima ribe, a što je najvažnije, ja sada mogu da dođem ovde i da pijem ovu vodu, to je čista, potpuno čista voda. Dokaz za to je što ovde ima malih račića, a znate da račići samo u čistu vodu. Tako da znači ima malih račića? Ima, kako da ne. Ovo je... Ima krkušice, mrene? Ima, sve je to i ako Bog da jednog dana tu napravimo mali ribnjak i ovo je jedini vodopad, mada je ovo mali vodopad, ali mnogo znači jer se čuje žubor potoka u celom toku ovog potoka. I ovo je zaista nešto što mene posebno oduševljava i impresionira da budemo tu, jer dolaze mladi ljudi, što mi je vrlo drago, i kada ja želim da im pustim recimo neku muziku, oni kažu ne, samo hoćemo da slušamo žubor potoka i cvrku ptica. A ja bio uporan da dođem da vidim šta ima ovde. I nisam pogrešio. Niste pogrešili. Ovde je letnjikovac koji sam ja napravio pre 10 godina. Moja sestra Radmila Jovanović mi je napravila ovu ikonu Isusa Hrista. Vidite da je ovde i krst urađen, ovakav krst samo postoji ovde u našoj seoskoj crkvi. Ovo je na neki način mala bogomolja gde mi dođemo, pomolimo se Bogu kada crkva nije otvorena i tako da uvek možemo da se ovde podružimo, da popijemo po čašicu rakije, popijemo čašu hladne vode. Ja možda nisam čuo taj podatak, a možda ste vi rekli sada, ako pitam pa ponovimo, nije opasno. Koliko dugo godina traje obnova svega ovoga? Pa evo, obnova traje... Kuće pa nadalje. 20 godina. 20 godina jer ta kuća je bila potpuno zapuštena s obzirom da je ona pripala naslednicima koji su ovde u Grbicama. To su ljudi koji žive ovde, njih to nije potpuno zanimalo jer imaju svoju kuću i ona je potpuno zapustila. 50 godina ovde ljudska noga nije kročila. Kad sam ja to kupio, počeo sam obnovu i evo vidite kako to sad izgleda. I vi ste čuvar njenog ognjišta. Tako je, ja sam čuvar toga. Tu je ognjište ponovo aktivirano. Tako je, i ono što mi je posebno drago da tu ima i kandilo, da tu, što kaže, se pali i sveća, slavska, i ja slavim slavu tih ljudi. Njihova slava je Sveti Aranđeo, moja slava je Sveti Luka, ali slavim i njihovu slavu, s obzirom da sam kupio njihovu kuću ovde i tako da mi to obeležavamo na najbolji mogući način. Predlažem da naš razgovor nastavimo iz kuće. Da pogledamo taj unutrašnji ambijent malo. Da pogledamo taj unutrašnji ambijent kuće koja je napravljena 1922. godine, znači preko 100 godina je stara i ono što je bitno, sve je autentično. Ja ništa nisam hteo ni da širim, ni da suznam, samo sam obnovio to što su ljudi napravili pre više od 100 godina. Samo je temelj i zid debeo 70 cm i sve je od kamena. A naš razgovor, kao što smo obećali, nastavljamo iz kuće koju je naš drugar, naš prijatelj, akademik Hadži Dragan Bataveljić, profesor ustavnog prava, renovirao. Ovo zaista što vidimo nismo videli nigde. Pa to su rekli članovi komisije za kategorizaciju koji su bili ovde pre mesec dana, kad su
razgledali sve ovo i kad sam dobio 3 zvezdice, oni su rekli zaista da ovo nigde nisu videli. Ja sam mislio da su oni šale, ali kažu zaista ovo nešto što je urađeno retko se viđa i meni je drago, a eto to ste i vi sada potvrdili. Ja živim, što kaže, za te trenutke kada dođu moji prijatelji i kada vide ovako i kada se oduševe, znači da, što kaže, nisam džabe ulagao i nisam sve te godine utrošio i sva ta sredstva uzalud. Znači, zaista mi je drago da je sve ovo autentično, da je sve to sačuvano onako kako je bilo 1922. godine, znači pre više od 100 godina, sve je to autentično. U dvorištu smo primetili neke bačve, šta planirate? Pa sa tim bačvama planiram da ih renoviram, evo ovde sam od jedne uradio toalet, znači zaista pa se ljudi pitaju šta je to, znači baš u ovo to etnom stilu, a od tih bačvi ću da napravim za sedenje, što kaže kao neki mali separe, restoran gde mogu da sednu recimo 8 ljudi, jedan stočić i 2 klupe sa strane, to je zaista jedan doživljaj, jer sam ja to na mnogo mesta video i rekao sam to ću ja da uradim ovde u Grbicama, tako da ne mogu samo da stignem vremenski, ali bit će i to jednog dana. Dobro, bit će toga jednog dana, ali ono što je još interesantno, vi samo ne bavite se, eto, rekao smo profesor ustavnog prava, pa zatim hadži. Ajde da krenemo ovako, odakle je to hadži? Pa evo, to je moja životna želja bila, nemam ja tako malo godina što kaže, ali sam uvek maštao o tome i pre mesec dana me je jedan moj bivši student, sada predsjednik Apelacionog suda, Aleksandar Blanuša, pitao da li bih bio zainteresovan da idemo na hadžiluk, odnosno da idemo u svetu zemlju, da obiđemo Izrael, Palestinu i tako dalje. Ja sam to oberučke prihvatio jer zaista mi je bitno da budem sa divnim ljudima i sa vođama puta koji zaista znaju svoj posao. Tako da smo imali tu 2 čoveka koji su poznavaoci naše religije, hrišćanstva, obadvojica su završili teologiju, jedan je čak i doktor teologije, gospodin Stefan Damjanović i drugi je Jovan, koji 30 puta već je bio u Izraelu, u Svetoj zemlji, u Palestini i tako dalje, koji zaista to izuzetno poznaje. Mi smo uživali slušajući njih dvojicu koji su nam sve to objašnjavali, tako da smo bili od 24. do 31. marta, obišli smo sva ta najznačajnija mesta, sveta mesta i crkvu Hristovog rođenja i Hristovog spasa i obišli smo crkvu Svetog Save osvećenog. Znači, obišli smo toliko manastira, toliko znamenitih mesta da bih ja želeo, a to je mišljenje svih, da ponovo odemo, jer sada smo bili prvi put pa nismo bili upoznati i ponovo ćemo ići, tako da smo svi dobili od patrijarha Jerusalimskog Teofila III. Dobili smo gramate, sada imamo i taj naziv hadži i meni je to drago, tako da ćemo to predati nadležnom organima ovde u Kragujevcu da dobijemo ispred svog imena hadži, a naša deca dobijaju to u nasleđe s tim što će oni imati između svog imena i prezime, tako da recimo moj sin Milutin i Branka, oni će imati Milutin Hadžibatević i Branka Hadžibatević, a ja imam ispred svog prezimena Hadži Dragan Batević i to mi je mnogo drago. Vi, Zadružni savez i ta zadružna aktivnost, otkuda tu? Pa evo, smatram da je to izuzetno značajno, evo mi smo juče i evo danas imamo naučni skup u Kniću, to je 4. naučni skup koji je posvećen zadrugarstvu. Smatramo da je zadrugarstvo zapostavljeno, da je posle rata napravljena jedna nepravda prema svemu tome, posebno kad je donet zakon o udružnom radu 1976. godine, gde je oduzeta imovina zadrugama, gde su one bukvalno uništene, samo je mali broj zadruga preživeo taj zakon i tako dalje. Posle 15 godina doneti su neki drugi zakoni o zadrugama koji su na neki način počeli da vraćaju imovinu, ali ne može to tako brzo da se uradi jer sada se vode brojni postupci da se vrati imovina. Zadnji važeći zakon o zadrugama je donet 2015. godine, stupio na snagu 2016. godine, verovatno će on pretrpiti neke izmene i mi želimo na naučnoj osnovi da dokažemo, i to je sve sada aktuelno,
aktuelno, prisutni su i predstavnici ministarstava različitih i okolnih zemalja, da ukažemo našoj državi da se što pre vrati imovina zadrugama, jer zadruge su vrlo bitne. Zašto? Zato što kada je nama prestala da postoji ta velika porodica, kako smo nekad govorili, zadruge, gde se poštovao najstariji član porodice, da su roditelji poštovani od strane dece, gde je žena poštovala muža i tako dalje, sve je to sada uništeno, sada imamo te nuklearne porodice, otac, majka i eventualno jedno ili dvoje dece. Nekada su bile velike porodice i svi znamo da kada smo zajedno, mnogo je bolje da se teškoće prevaziđu i da uradimo ono što je najbolje, a to je da ako imamo problema u kući, u poljoprivredi, u bilo kojoj oblasti, lakše ćemo to da prebrodimo kada smo zajedno, a kada smo sami ne možemo ništa da uradimo. Zato hoćemo da ukažemo to da u svim oblastima društvenog života treba da postoji zajedništvo, treba da postoji ta empatija, da se ljudi pomažu, jer samo tako možemo da izađemo iz ove krize. Ja sam napravio jedan rad, juče sam prezentovao taj rad, upravo tema je bila zadruge kao značajan činilac privrednog preporoda Republike Srbije. Ustav je najvažniji pravni akt jedne države, a najbitniji deo ove emisije jesu muzika i harmonika. Sada, otkuda sklonost ka harmonici vaša? Pa evo, u mojoj porodici niko nikada nije se bavio muzikom, ni profesionalno, ni amaterski, ali eto, ja sam od malih nogu to želeo. Otac nije hteo da mi kupi harmoniku misleći da ako ja počnem da učim da sviram, da ću da popustim u školi, međutim ja sam dao obećanje da ću da budem odličan đak i ako budem odličan đak da mi on kupi harmoniku. Ja sam to ispunio svoje obećanje, onda sam tražio od njega. On je počeo da se ljuti, kaže pa ja nemam novca, ja sam radim i tako dalje. Ja sam počeo da plačem tada kao mali dečak i on je bio primoran da na neki način se snađe i počeo sam da učim da sviram harmoniku u Jagodini na Đurđevom brdu kod Žome, čuvenog harmonikaša, i posle sam nastavio ovde u muzičkoj školi i evo dan danas imam i orkestar svoj i do dana današnjeg bavim se muzikom. Znači paralelno, sve aktivnosti u životu ne zapostavljate, znači harmonika, pa i dalje predajete, naravno, u penziji. I u Kragujevcu i u Beogradu na dva, tako je, na dva fakulteta predajem u Beogradu, ovde sam u Kragujevcu na master i doktorskim studijama sa mojim kolegama i tako dalje, ali sam u Beogradu prešao i tamo sam na dva fakulteta, na MBA univerzitetu i na Fakultetu za evropske pravno-političke studije, tako da nije meni teško ništa, tako volim da radim i stvaram. Sad ostalo samo da čujemo od vas još kako svirate. Može, nema problema. Saša Pavlović u Grbicama, bavi se stočarstvom. Saša, dobar dan. I poštovanje. Kako ste? Dobrodošli. Pa dobro smo. Kako ova vaša poljoprivreda napreduje? Pa poljoprivreda teško napreduje, mučno, teška su vremena, teške su godine, ali borimo se da to sve prevaziđemo i preživimo u ovim teškim vremenima. Je li olakšano to malo ovim subvencijama ili nije? Ili ima subvencija? Pa ima subvencija. Da vam iskreno kažem da nije subvencija, jedva smo i opstali. Sa obzirom kakve su cene mleka, pšenice, kukuruza i tako dalje, ali uz pomoć tih subvencija koje stižu, nisu redovne, ali isplaćaju se. Isplaćuju se, znači, koje su... Naman kad treba, kad zapne. Pa nam uvek zapinje i uvek treba... A možemo nešto da budemo iskreni, ma seljak uvek sve malo. Pa da, to sam htio da kažem. A državi sve mnogo. To sam htio da kažem, znači subvencije su ove godine možda i najveće do sada i svake godine država to povećava. Naravno, nama je to malo, uvek bi moglo više i tako dalje. Vi ovde imate junad u tovu. Po prodatog bika, je li tako, imate 50.000? 20. 20. A ko očuva junicu 50.000? Ko ostavi junicu 100.000.
100.000. 100.000. To je, znači, prošle godine bilo, prvi put se to uredba izašla, sad da li će biti ove godine, ne znamo ništa, ali prošle godine i odmah je rezultiralo, ljudi su to ostavili, junice i odmah se povećao broj stoke i znači mi imamo dobar... A kada se poveća broj stoke, onda se povećava i obradiva površina, treba hrane. A sve to povezano, Onda nema znači... uparoloženih gnijeva. Bez stočarstva nema ni ratarstva, nema ničega. Stočarstvo je osnovno, ali je i najteže. Šta mi ovde vidimo ovaj objekat? Pa ovde su tovna junad, znači Vi imate ja ukupno ukupno koliko? imam 40 grla stoke, od toga su nešto deo junad, nešto krave, nešto telad i znači tu zaokružili smo proizvodnju. To što se oteli ostavlja se, što vredi ostavlja se, što ne vredi menjamo ga i tako. Evo gore sada na ovoj livadi prizor kao da smo u Švajcarskoj. Steone krave tu su na ispaši. Pa steone krave izvodimo tu, znači prednost je tu višestruka, I od kondicija papaka, od kondicije i znači nemerljivo. Inače, da bi sve ovo uspeli da... Vi čuvate i ovce, o njima ćemo nešto kasnije, ali da bi sve ovo uspeli da ishranite, vi mora da radite puno zemlje. Pa radimo puno zemlje i tu je isto problem kod subvencija, znači radimo negde oko 50 hektara zemlje, od toga je 15 naše i samo 15 ostvarujemo subvencije, jer nije moguće tamo tu zemlju koju radimo, to je neka pradedovina od nekoga, to su imovinski odnosi ni rešeni i mi tu ne možemo da ostvarimo subvencije. A plaćate i kiriju na nju? Plaćamo. A subvencija ide onima koji su vlasnici? Jeste, ba i ne ide ni njima, nisu rešeni odnosi, to pradede, pa bilo petoro braće, pa ovo, pa ono. Jeste i tako dalje. Dobro, to je jedan problem koji nije samo ovde prisutan kod vas, to je problem države i Jeste, i to bi trebalo znači na neki način da se to uprosti, da se to nekako reguliše, da to mi koji stvarno radimo, koji to znači to na nešto da to bude... A ne kako je do sada to regulisano, a praktično nemoguće i da regulišete. Pa da, znači tu treba jedan pravnik, onda treba advokat, ja treba da angažujem advokata da bi išao non stop da mi regulišete sve neke pravne probleme. Koliko mlečnih krava imate? Pa imam 15 mlečnih krava. Koliko to mleka u otkupu bude? Pa trenutno je 220 litara, naravno ne muzu se sve, neke su staromuzne, neke mladomuzne, znači 220 do 250 u ovom trenutku litara predajem dnevno. Predajem, znači, mlekari Granice. Plaćaju? Pa plaćaju redovno, znači i ta saradnja traje 20 godina sa njima, nisam menjao mlekare. Cena kao cena, to je svuda, je to približno, dalje malo gore, malo dole, ali je meni najbitniji kontinuitet da, znači, u ovom teškom vremenu znam leže 10. i 25. Audi vaš? Da. Od poljoprivrede? Pa od poljoprivrede. Znači, isključivo se bavimo poljoprivredom. Evo, Audi, eto, može, ko radi poljoprivredu i bavi se stočarstvom, može da vozi onakav Audi. Znači, Audi u pitanju, koji model? A6. A6, eto. Znači, isplati se. Kako se pametno radi. Uz jedan veliki rad, veliki trud, veliko odricanje cijele porodice i može da se preživi. Ajmo tamo do ivice ove ograde, tamo da vidimo ovce. Koliko ovaca imate? Pa imam 38 trenutno ovaca i sad imam 30 i neko jagnje. Evo, vide se one odavde, mi ćemo malo. Ovce su sjeničke. Sjeničke, tu ima subvencije. Da, znači, i tu je problem, znači, mora da imamo 30 grla da bi ostvarili subvencije i to je mnogo. Znači, mnogi, evo sad imam neke informacije da se broj krava povećao zbog ovih 100.000, a da se ovce smanjile jer se gase, jer ljudi nema. I ne mogu staračka domaćinstva da drže po 30 ovaca, ja držim, znači, da bi ostvario subvencije, ali opet da mi nije subvencija, pitanje je da li bi to držao... To je 10.000 po grlu. 10.000, jeste. I ove godine je cena jagnjadi dobra, sad dokle će to biti, pitanje. Ima čak i onaj povraćaj kod predao... Jeste, 2.000, ali je tu problem, znači mi klanice faktički u Srbiji imamo samo dve, možda tu na ovom našem terenu, to je bilo nekad i znači tu bi trebalo da se država pomogne nama, da imamo klanicu, da imamo gde da predamo, mi znači tražimo nakupca, tražimo ovog, tražimo onog i tako dalje. Sad ovde sa nama Klara. Klara, ona je moja kuća, ona je moja desna ruka, to je moj pomoćnik i ona je obećala tu da će da ostane kod dede i ne da mi, tu imamo problem. Koje ste godište? 67. Dobro, ja sam 73, isto imam unuku 7 godina. I unuke nekako vezane za dede. Pa da, imamo problem, ona mi ne da ni jednu životinju da otuđim. I sad tu ja što ne bi držao, ona kaže deda ne može da se proda, ne može da se proda i mi sve ostavljamo. Je li tako?
Klara, jel pomažeš ti dedi malo? Da, U staji, šta ti to radiš? pa hranim krave, Ovce? ovce, A jagnjad, jel voliš da se igraš? da, Koliko je bilo ove godine? Bilo puno jagnjadi. da, Kad polaziš u školu? pa Ove godine? da, ove godine, Jesi se spremila za školu, znaš da čitaš, pišeš? da, Sve pomalo. da. Bravo. I sad moramo, sad smo u pregovorima, moramo da nabavimo jedno, nemamo konja, moramo jednog konja za nju da nabavimo, on je ljubimac i koristimo ove neke vašare, neke manifestacije da jaše ona konja i tako dalje. Sad više nećete da čekate vašare, a hoćete da imate vaše konje. Da, znači dogovorili smo se, sad tata tu zateže, ali radit ćemo na tome da nabavimo jedno konja. Imenjače, ja ti želim puno uspeha u Hvala. daljem radu, da se vozi još jedan Audi, ovaj da se ne prodaje, da Klara. Daj Bože, Eto. da se sretnemo još u zdravlju i veselju. Što volim da obučem odelo od šajka, da se moja, da se stara obraduje majka. Što volim da obučem odelo od šajka, da se moja, da se stara obraduje majka. Volim moju šumadinku, kose raspletene, volim dragoj na grudima noći provedene. Volim moju šumadinku, kose raspletene, volim dragoj na grudima noći provedene. Što volim da povedem kolo nasred sela, da me vidi, da me čuje Šumadija cela. Što volim da povedem kolo nasred sela, da me vidi i da čuje Šumadija cela. Volim moju šumadinku, kose raspletene, volim dragoj na grudima noći provedene. Volim moju šumadinku, kose raspletene, volim dragoj na grudima noći provedene. Što volim kačamaka, sira i kajmaka, i crepulje vruće proje kad mi spremi majka. Što volim kačamaka, sira i kajmaka, i crepulje vruće proje kad mi spremi majka. Volim moju šumadinku, kose raspletene, volim dragoj na grudima noći provedene. Volim moju šumadinku, kose raspletene, volim dragoj na grudima noći provedene.
Evo ovako, sada ovde u Grbicama srećemo jednog mladog čoveka. Kako se ti zoveš? Andrija Stefanović, Andrija Stefanović. Andrija, koliko godina imaš? 17. Odakle je ljubav prema konjima? Pa, čista dobra volja, zabava i lepo. Inače, ovo je konj rase domaće, Pa da, domaća rasa, brdski. šumski, Da, brdski. šumski, jest. Za izvlačenje drva nekada. Pa više. da, manje više da. Inače, kobila je malo nervozna danas. Jeste, nije jahana, boga mi, 3-4 meseca Ali i malo je smirila sad. se, smirila se od kad si ti. Pa da, pa da. Jel si to nasledio od starih? Eto, tu ljubav i poštovanje prema konjima. Ne, ovo smo uzeli 2 konja pre jedno 2-3 godine. Tad smo počeli. I ovo je sad 3. konj kako imamo. I sad, ona jedina u staji ili... Jedina. Imamo samo nju, a prvo smo imali prva 2 kobilu i pastuva. Ko vodi računa o njenom imidžu? Svi. Svi. Čuvate, familije. pazite. Da, svaki dan. Jel Puštamo. planirate možda da se ždrebi? Pa, ove godine nismo. Možda bi sledeće kao probali, ali vidjet ćemo. Koliko ona stara? 5 godina. 5 godina. Pa vreme, može ona. Pa može. Inače ovako u Šumadiji sela često organizuju tako izložbe fijakera, Da, imamo. izložbe konja, jel učestvujete? Učestvujemo normalno. Imali smo kosidbu prošle godine, učestvovali smo gore kod nas u gornjem kraju i imamo i sad ove godine kosidbu. Učestvuješ? Učestvujem naravno, da. Već 3. godina kako smo. Ima nas u kraju ovde, ja sam, na primjer, sad i drugar moj. Imamo već 2 konja i... Ali koliko sam vidio u ovom kraju devojke imaju sklonosti. Slabo. Niko to ne gleda više. Ali ja da pomenem, imate tu u blizini selo Šume. Da, Jelena, A znam. Šatornja. Da, znam ih sve. Svi se mi međusobno Jel se znamo. družite međusobno? Pa manje više da. Ovako na nekim skupovima kad idemo zajedno, tu smo. U Grbicama srećemo i Radoslava Jovanovića. Radoslav Jovanović i ja smo kolege na neki način. On ima stentove, ja stentove, držimo se. Doduše ti od 2019. ja od 5. oktobra. ja od 13. decembra prošle godine. Tako da, Ti kako si, se ovako? ti si mlad, bre. Ja što se tiče toga stenda i to, od kad mi je to rađeno, nikakvih problema više nisam. Radim mnogo, A vidite, ja moram ponovo izgledati. ozbiljno. Pa to nije dobro. Nisam prošao test opterećenja, ali da mi ne pričamo o mom A zdravstvenom biotenu. ti nećeš da ustaješ u 4 svako jutro i u štalu, pa Ma ne ja, znam. batalio, kako vam i rekoh već i alkohol i cigarete, ali slaba vajda. A mora probaš jedno. Ne. Pa kako? Pa ne, Kako može? reč je reč, princip je Znam, ali princip. znam da voliš, ja znam to. Uš. Neću da kažem da sanjam, ali zamišljam. Halal ti vera. A dobro. Inače, vi se ovdje u selu bavite poljoprivredom, tako? Koliko imate brajeva? 6, 6. I to čuvate za vaše potrebe? tako je. Za onako slave, preslave? Sve to pojedemo mi. Sve vi pojete. Eno je pečenjara tamo. Pečenjara Pa i nisi to je vidio. posle ćemo da obiđemo i pečenjaru. Inače, muzika živo kod vas. Vidiš, A zbog čega muzika? Je li to krave negde? krave su ovde, a muzika je tu ceo dan, to svira. Mi smo tu u izgradnji, A šta se ovo pravi? pravimo svašta. Hajde da pogledamo tu vašu izgradnju. Ajde, vidiš, to sam htio da ti kažem, vidiš ovu građevinu. To Vidim. sam ja 23. godine uradio sam s mojim sinom za leto. A stend ima. I on i vi. Ne on. Jeste vi bili pušač? Ne, imam 2 sina. Jeste... Ja bio sam 5 godina samo, pušio lord, to je lord je tanka je to. sad nije to što... Šta se pravi ovdje? Ajde, da vidimo. Pravim tamo, vidiš ovo, pravim štalu za junat. Ono što sami... Hoćete da proširujete malo? Pa, ovi moji mlađi ako hoće, ja sam pri kraju. Sada, pričam vama, pričam kolegi snimatelju, a vama i ne moram, vi to možda i znate. Evo Joviću, zašto je Šumadija? Sve rascvetalo, zeleno, kuća tamo, kuća ono. Sad ti pokažem. Od Kragujevca do Gornjeg Milanovca nema vinograd kao što imam ja, eno ga, vidiš. To ona je u brdu gore. Jel ga vidiš? Vidim. I 2,5 hektara zemlje ovdje. Onda sve u I krug. ona pšenica 80 stari, sad će da prođeš pored nje. Dobro, i vi znači ovde, rekao ste, bavite se poljoprivredom, imate ovce, ali imate i krave. A ono što je interesantno, vi od krava mleko koje one daju ne prodajete,
nego sirite. Tako je. Ko to radi? Ko zadužen za to? Sad ću ti kažem, prvo da ti kažem što to radim. Nekada, 74. godine do 78. sam ja vuko mleko, skupljao po selu pa vuko tamo gde čovjek koji je dalje posle to transportovao. I zaključio da na mleku svi zarađuju, samo onaj prvi nema ništa. Si me razumeo? Ma jesam, proizvođač. A ukratko ti kažem, ja sam se opredelio poslije za to sirenje i dugo godina radimo, znači od 78. godine. Ukratko ću ti kažem, 1 litar, sad imam viška mleka nego što mi je potrebno za mušterije. I predajem tu neki 15-20 litara mleka, plaćaju mi 47 dinara litar. Si me razumeo? 47 dinara, a 5 litara je potrebno mleka za kilo sira. A kilo sira je 800 dinara, i imamo od toga 400 grama kajmaka. 1500, to je 600 dinara i 700, 1300, a ja dobijem 280. Pa vi dobijete puta, vidim ja. Znate vi matematiku? Eto, zato to radim. Znači niste bežali sa časova matematike u školi? Imao sam 5. Eto. Čistu. Eto. Ali malo sam učio, mnogo. Rakiju sam odbio da probam jer znate zbog čega, ali sira i kajma hoću. Evo Rade, dođo smo i do tog trenutka kad treba da probamo, a ovdje ima i suvog mesa, to nismo planirali, ali ajde, ispoštovat ćemo i to. Imamo kajmaka i vašeg sira. Krećemo prvo da probamo kajmak. Kajmak. Krave simentalke, verovatno. 100% kažete. Mnogo lepo. Da vidimo sira. Evo sira, malo pobeže, ali tu je. Odličan i sir. Evo sad ćemo mi to da našoj tetka Nadi ponudimo, da ona proba. Hvala. Evo vi probajte, tetka Nado. To je moj dragi prijatelj, znam da je super. I Dok sir i čekamo kajmak. tetka Nadu da oceni. Evo tu je Jevta. Ajde Jevto, radi nešto. Čuveni Jevta Grbićanac. Svaka čast. Ajde to da probamo. Sam jela njihov sir i kajmak. Znači, 100% kvalitet. Odličan, ma kako. Nema bolji, nema lepši u Šumadiji. Divno. U Srbiji. Stvarno Rade, ovo lepo. Pa vidiš, Domaće. 100%. Hrana za stoku domaća, sve. Ne kupujem koncentrate uopšte, Kao da smo u Švajcarskoj. otprilike. Ništa, ja vam želim da nastavite ovako da radite, da pravite još lepši i sir i kajmak. Ovi vaši ukućani stvari koji prave. Hvala tebi na tome, ali ja ne znam, ne mogu dugo još. Moraš, nam vam fali. Vidim, potežete rakiju. Pa šta ću da radim, pio Jevta sam, ja mu pravim društvo malo. Da Jevca ne uvene. Pored ovako lepe žene da Jevta nama uvene. Pa to nema. To nema nigde. Hvala Bogu i na čovjeku što je izmislio rakiju. To je odlična utjeha za dušu i srce. A Nada mi toleriše, inače ne smijem to, moram, kako sam sveo Nadu, smanjio sam alkohol. Sa 1,5 litara na 1,2 litara. Dobro, ništa, mi moramo dalje, čekaju drugi. Kilo rakije razvlači ceo dan, šta je to? Ljudi, moramo dalje, čekaju drugi. Hvala na gostoprimstvu, pa se vidimo. Sve najbolje. Daj Bože. I da ste mi živi i zdravi rade. Hvala, daj Bože. Radovan Grujičić, Raka, kuvar. Zašto kuvar? Pa bio sam u armiji kuvar, pa posle je to, kad sam došao iz armije, stari su bili izumreli, pomreli i onda je to, oni znali da sam ja bio u armiji, čuo narod. Jeste kuvali malo po selu? Svadbe, veselja? Samo 60 godina kuvam. Ispraćaje? I dalje imam zakazano i za iduću godinu. Svadbe, ispraćaje, punolesta, kod crkve, kod vašere, na utakmice, ovo. Čekajte da vas ja pitam, šta je to vaša specijalnost? Pa moja specijalnost, više ima specijalnosti. Radio sam u fabrici automobila 40 godina. Ma ne to kada je kuvanje u pitanju. A u kuvanju? Pa ne znam šta je. Kupus, pasu. A koja jela niste rekli? Da. Kupus, svadbarski, pasulj, vojnički, sarma, gulaš, piktije, čorba, supa. Sve po nešto.
Pa ovako što se... E sada, ovdje smo mi izbog vaših jaganjaca. Da. Koliko ih imate? 15. Čujemo kupac dolazi. Sad će za minut, 2. Dobro, i koja je cena? Pa Ko nije? kreće se od 450 do 500, sve zavisi do težine, do... Jel se isplati čuvati ovce i jagnja na tu cenu? Na ovu godinu ništa nije dobro, ni se isplati. Do sad je bilo i nekako dobro, prodaja je na nuli ove godine. Znači nema prodaje. Nema kupci. Cena nema dobra prodaje. u stvari. Pa bolja je bila prošle godine. Koja je bila Pa prošle godine? bilo od 500 do 600 koji su bili u klasi, a u klasi je to 30 kila do 35. Već ovi su malo i teži, do 40 i do 50, oni malo pada im možda. A koliko ovaca imate? Pa nema mnogo, 20, tako bea 19. Imamo jednu i sa 4 jagnja u donjom pregradici, ako je Znači 4 ovdje. 4 i podigla I podigla. komada. Obično 2, 1, 3, 2, 1, 3. Pa dobro. Znači, I 2 i 3 nije loše. pa baš tako. A koliko dugo čuvate ovce? Ja čuvam još kad sam pre škole osnovne i kad u školu sam trebao da idem, ja sam trebao da napasim ovo leti ovce pa da idem u školu. Pa kad dođem iz škole opet da čuvam. A kod učitelja sam morao da čuvam svinje. Rekao mi ti si najbolji đak, ti možda čuvaš svinje, ovi ne može da čuvaš svinje. E sad tako. I sad i dalje čuvam ovce. A 40 godina sam radio fabrika automobila. I putovo nijednu noć nisam noćio. Koji to auto ste vi pravili sve? Pravili Fiću, pa Tristaća, pa Keca, pa onda... Zatvorite vrata. A pa to... Snimili koliko treba. A sada malo o vašem životu. Znači, eto pričamo o crvenoj zastavi. Da ti pričam o mojem životu, trebali ste malo ranije da sat, ceo i više, sve Pa interesantno. ne, treba meni toliko. Rođen sam 26. jula 44. godine, da ne pričamo kakva je ta godina bila. Što? Pa, što? Gorela zemlja i nije se bila još prigasila, 44. Što od rata, što od sunca? Nemaštinja na nuli. Vaške, buve, tatabe, to lek nije postojao. A vi preživeli? Reši Znači- ovaj gore da vas muči malo. Znači, ja preživeo sve to i dalje radim isto ko u 20-30 godina. Pa tako i treba. Baš tako. Znači, išao sam peške, kad bi ti pokazao puti tu, kude sam ja u školu išao pešice, ti bi se krstio i levom i desnom, koji je to teren, sve s kamena na kamen. A sad neće da ide u školu, neće ovdje škola možda lupam kilometar, i nije ni kilometar, i neće da ide. Ali još šta se dešava ovi što, ajde da pređemo na drugu temu, ovi što ne idu u školu, je li to dobro ili nije dobro? Ili sam ja bio onda dobar ili lud, kod to sam možda, znači, i čuvao sam ovce, pa idem u školu, pa sam učitelju čuvao svinje, pa se vratio čuvamo. I danas danji istekao penziju 40 godina. Kolika vam je penzija? Pa 40.000. Pa ima li od toga? Može s tim da se živi? Pa dobro, ja kao što vidite sve se bakćem i bavim i što kažu i to kuvanje. Kolika mi je bila plata mesečna, ja sam na jednom svadbi toliko zarađivao. Nekad kad su bila dobra vremena, pravilo se četvrtkom i subotom. Pa vi niste na penziju razmišljali, vi ste razmišljali o svadbama, o kupusu, Pa gulašu. dobro, ja ne... I sada da spremite jedan svadbarski kupus, koliko naplaćujete? Pa zavisi kako kom. Koliko najskuplje? Pa kreće se minimum moj taj jedan rad, da li je 100 za ručkom, da li je 200, da li je 50-ak, 100 evra. To je bedno i tad da se obavi to. Ali kreće se i do 500 evra. Dakle, poštovani gledalci, kome treba svadbarski kupus, evo ga naš kuvar tu iz sela Grbice, kako beše ime, samo zaboravio sam? Grujičić, Radovan, zvani Raka, kuvar, pa ko Kuvar. voli i hoće svadbarski kupus kao onaj što se jede i gulaš i gulaš i sve. I sve 100 evra. Pa dobro, ne možda... Ja sam Jel ima kuvao malo jeftinije? 1000 za ručkom, ne možda bude 100 evra, znaš šta je 1000 za ručkom. Onda je to više. Da ne prljam ruke, samo da odgovaram, pa je to velika odgovornost. Tako je.
i posle Jefte Jefta. Jefta sada priča o također još jednom etno selu koje se ovdje formira u Grbicama. Gde se mi nalazimo? Dragi moji prijatelji, bilo bi šteta da se ovo ne snimi, da se vidi. To je naš veliki prijatelj Vladan Bataviljić, koji je proveo vreme svog rada po Južnoafričkoj Republici, tamo nisam ja siguran gde. Uglavnom, on je vukao ga zavičaj i kao i mene što isto. Znači, to je, ti ljudi zavičajci, oni su za ove pare što je uložio mogu da kupi na Beograd na vodi i šta zna sve. Međutim, ovo je njemu draže i vrednije od bilo čega. I on ispunio svom srcu želje. Ovde smo došli da vidimo ovaj most, koji je divan most koji je radio. Ovde je vodenica, ovde je sve to je nešto atraktivno i mnogo lepo. I mi se ponosimo i zato dođemo ovde kao kod svoje kuće. Znači, ovo će na kraju kraja biti deo turističke ponude sela uskoro. Ovde treba da napravi jezero, nešto je neki, to valjda nije još regulisao sa vodoprivrednom organizacijom, treba da se potok pregradi, da se napravi jezero. Inače, on ima ovde i razne životinje i konji, a pogledaj kako se čuju žabe tamo, kako to odiše lepotom i prirodom. Da, to je netakle priroda. Ovdje je vodenica, šta je? I vodenica, i on recimo ima tamo, ja ne znam koliko tačno zvezdica ima za ovaj etno selo, i tako da je to nešto lepo uradio i svaka mu čast. Ovdje mogu i filmovi da se snimaju. Brate, ovo je lepota, tu su ljudi dolazili, svi su oduševili, slikali se ljudi i uživali u ovome, imaju tamo restoran i sve to, znači nije to još krenulo punim kapacitetom, a inače za dušu i mir uveče je lepo, ujutro su, kada zora se, dan kada se rađa i toliko lepote da stvarno mi se ovdje ponosimo kao da je naše. Obično ljudi ne vole kad neko ima i kad je uspešan, a mi, brate, volimo i ponosimo se i zato se družimo i uživamo u tim lepotama. A za muzički deo ove emisije bio je zadužen ovaj harmonikaški dvojac koji dolazi iz... Ja sam iz sela Čumića, najveće selo u Šumadiji, a možda i u Srbiji, verovatno. Opa, a vaše ime i prezime? Maksimović Zoran Mađin. Mađin, nadimak. Vaše ime i prezime odakle ste? Ja sam iz Velikog Šenja, da ima kreča i kamenja, i poneko peva i svira. Inače sam Miroslav Rakić, Mirče Šenjana, svi me znaju po tome. Jel vi radite zajedno? Zajedno radimo. Koliko dugo? Pa nekih 20 godina. Ima li veselja sada u Šumadiji kao nekada? Pa ima, ali nema onim jakim žarom kao što je bilo. Ali tu smo, potpirujemo vatru. Malo, biće žestoko kao nekada. Je tačno da vi više svirate za 2 nego za 1 dan? Pa više. Trudite se. Da, baš. Ovako, mi smo se dogovorili, sada za kraj još jedna pesma i tom pesmom odjavljujemo ovu emisiju. Poštovani gledalci, bio je ovo naš izveštaj iz sela Grbice kod Kragujevca. Izvolite, majstori. Ne bi dao svoje selo, ni šajkaču, ni jeleče, a ni kazan od rakije, u kome se šljiva peče. Ne bi dao svoje selo, ni šajkaču, ni jeleče, a ni kazan od rakije, u kome se šljiva peče. Šumadio, Šumadio, ko bi tebe ostavio, Šumadio, rodni kraju moj. Šumadio, Šumadio, ko bi tebe ostavio, Šumadio, rodni kraju moj. Ne bi dao svoju njivu, ni bunarsku hladnu vodu, a me čude naši ljudi, kad iz sela u grad odu. Ne bi dao svoju njivu, ni bunarsku hladnu vodu, a me čude naši ljudi, kad iz sela u grad odu. Šumadio, Šumadio, ko bi tebe ostavio, Šumadio, rodni kraju moj. Šumadio, Šumadio, ko bi tebe ostavio,
Šumadijoj, rodni kraju moj. Nigde nema takve svadbe, jesen nam je najmilija. Nigde nema tog veselja, što ga ima Šumadija. Nigde nema takve svadbe, jesen nam je najmilija. Nigde nema tog veselja, što ga ima Šumadija. Šumadio, Šumadio, ko bi tebe ostavio? Šumadijoj, rodni kraju moj. Šumadio, Šumadio, ko bi tebe ostavio? Šumadijoj, rodni kraju moj.